podcast epizodi, danas smo u PC Monster HD i danas ćemo igrati Agario. Krećemo. I ako želite da igrate na ovom serveru, link od ovog servera će vam biti u deskripciji. Malo porastemo. Ima dosta masa na to. Samo da pobegnemo. Taj ispiti Minecraft kao što zbog zvuka. Velikcija. Samo da dođemo na liku. To se ne spesa. I ovo je već 11. Na mom kanalu odavde ćemo snimit ćemo jedno 2-3 epizode Agarija, nisam planirao više. Ovo sam gledala liku. Nešto mi neće space. Tako. Ja sam moram da bežim. Da pobegnem od ovog lika. Ne veze da ponosim. Još. I da ljudi, da vam kažem samo da neće biti više epizoda o preživljavanju, zato što mi se crashao Minecraft i sve mi se izbrisalo iz njega. I samostalne igre i servere sve koje sam imao, tako da više neću da se ne preživljavam. Onda hvatimo ovog lika. Ljudi pojma se lik. Barem smo uzeli lobite. Pokupimo masa. Tako sam pokupio. Sad ću ja liknuti da pokupim neće. Manje sam od vas 100 puta.
Možemo se spaviti. Tako da što ne ispunjujem hoćeti. Sad će nas bijem za zid. Mislim da nema pojeti. Tako. Treći smo ljudi. Samo da mi pojedemo delove. Mi ćemo da ga zajebemo. Ipak ćemo da ga zajebemo. Drugi smo. Prvi smo sa 32.000. Možemo da ga zeznemo. Drugi smo. Ovaj lik je treći. Prvi smo. Ovaj lik hoće tim, ali mi nećemo. Nećemo da ga pojedemo, nema gdje. Ne, pazi samo. Pazimo na ove malo čekove. Hajde ovoga lika. Ovaj lik je prvi. Hajde samo da statiramo ovoga. Koliko ih je. Prvi smo ljudi. Onda ih statiramo ovoga. Onda ih statiramo ovoga. Ovo je naš, ovo nema gdje. Pazimo ove čepove. Prvi smo ljudi i dalje držimo svoju poziciju. Neko čep samo. Drugi smo ljudi će da dođe. Mislim da može ovaj lik nas pojede prvo što je. Zato moramo njega da bežimo. Drugi smo. Ne može ovaj lik nas pojede i dalje. Nije toliko veći od nas. Možda malo. Drugi smo ljudi. Može ako to tukne nam je zelenično. Mi ćemo ipak da se udaljimo. I umrli smo ljudi. To je bilo sve za epizodu Super Pump. Ako se vidimo se u sljedećoj. Ćao!